U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije, fudbalski klub Dinamo dočekuje Radnički 1-9-2-3 iz Kragujevca. Na utakmicu u Novom Pazaru išli su sa željom da osvoje 3 boda, ali su je, ističe trener Dragan Antić, naivno izgubili i to se ne dešava, kako on kaže, prvi put. To nam se dešava po drugi put u ovoj sezoni. Isto smo tako i sa Slobodom iz Užica izgubili naivno. Mi imali posed lopte, imali igru i oni nam dali gol. Sad se iz naših greške, dve greške, kada su nam jedna Gašića i jedna ovog malog Antonijevića, dali su nam dva gola ljudi koji, a mi smo imali 300% šanse, nismo iskoristili. Kod 1-1 imali smo igru ruke, imali smo sve, međutim, naivno smo postupili mjesto da ih sačekamo. Iako smo promašili 200% šanse, mjesto da sačekamo i da im damo iz kontre gol, mi smo svi otišli u napad, oće svi da daju golove. Videli smo mnogo bolja ekipa i to je taj kvalitet koji treba deca da i iskustvo koje treba steknu igrajući u ovu ligu. To nas je koštalo 3 boda, mogli smo jedan minimum da uzmemo, ali i koštalo se i sva 3 boda. Da smo dali 2-1, bilo bi 4-5-1. Jer su oni kod 1-1 već psihički pali i fizički, nisu mogli da isprate naš ritam, međutim mi smo sami kiksali. Po rečima golmana Vesića, greške se dešavaju svakome i nije bitno ko je napravi, ali mu je poraz u Pazaru najteže pao. Po meni izgubili smo dosta naivnu utakmicu, gde smo ušli u utakmicu odmah sa rezultatskim deficitom. Nebitno je ko je pogrešio, može to svakome da se desi. I vratili smo se posle toga, imali smo dosta šansi, nismo iskoristili kao što biva. Kad ne iskoristite šanse, onda vas stigne i kazna. I to mogu slobodno kažem da mi je najteže taj poraz pao. Ne mogu kažem poslednje vreme jer nismo gubili uopšte, nego jako mi je teško pao poraz, kao i svi momcima i šefu. Nakon serije pobeda koje su fudbaleri Dinama postigli u ovom delu sezone, poraz u Novom Pazaru boli, rekao je na konferenciji Stevanović. Ušli smo u neku njihovu frku što nismo smeli da dozvolimo sebi. I eto taj rezultat 2-1. Poraz boli, ali nema veze, okrećemo se, idemo dalje. Radnički ne gubi lako bodove u gostima, ali fudbaleri Dinama igraju uvek spremni, bez obzira da li se igra na svom ili gostujućem terenu. Dolazi nam najteži protivnik, sigurno. Ekipa koja je više osvojila bodova, mnogo više na strani nego kući. Kući, ja mislim da su izgubili čak 15 bodova, ali su zato na strani osvojili skoro maksimum. Zato će biti jedna od težih utakmica, ali nadam se pobedi jer igramo pred našom publikom, tu niko nije svoj ni jedan bod, nadam se i Kragujevac da neće, siguran sam u to ako pružimo igru kao što znamo, uz podršku naših vernih navijača i nedelja je prvi put igramo u nedelju kući, bit će prepun stadion i ovom prilikom pozivam sve naše verne navijače da nas podrži, da poslavimo tu jesenju titulu, smo zaslužili i sa svim ovakvim okolnostima kakvi se nalazimo, igramo najbolji fudbal u Srbiji. Golman Miloš Vesić bio je deo tima Radničkog iz Kragujevca godinu dana i ističe da je to ekipa koja ima većinu igrača koji igraju zajedno duži vremenski period. To je klub koji ceo Kragujevac voli, koji ima svoje verne navijače, Crvene đavole, koji ti momci igraju zajedno već dugi niz godina i što šef kaže, dobri su, jako su dobri na gostujućem terenu i oni se nalaze na to mesto da se nalaze baš iz razloga što nisu na domaćem terenu igrali kako treba, ali reč je o jednoj dobroj ekipi, a što se tiče nas, ako budemo pravi kao što znamo i kao što smo bili do Novog Pazara, mislim da ćemo se radovati i na pravi način završiti ovu polusezonu i uzeti jesenju titulu. Stevanović očekuje najtežu utakmicu u sezoni, ali pored njihove dobre igre, ono što im daje vetar u leđa jeste publika. Pozivamo sve navijače, ljubitelje fudbala, sve simpatizere kluba da dođu u nedelju i da nas podrže i eto da zajedno proslavimo tu titulu. Sigurno će biti najteža utakmica u sezoni, ali ako mi budemo igrali onu našu igru, neće biti problema, sigurno ćemo dobiti i to je to što kažem, da proslavimo tu titulu kako i valja. Utakmica se igra u nedelju 26. novembra na Junkovom stadionu u 13 časova.